U Domu kulture u Beški radovi u sali za probe su završeni, a u prostorijama Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević se privode kraju. Sređena su i tri sanitarna čvora, a ostalo je još nešto manjih radova da se obave u narednih mesec dana. Renoviranje je trajalo nešto duže nego što je bilo planirano, jer nije bilo lako prikupiti finansijska sredstva. Ali prema rečima umetničkog rukovodioca KUD-a Branko Radičević Damira Pandže, ipak su uspjeli da dobiju neophodan novac. Jedna sveobuhvatna akcija bila. Prvo i pre svega moram da se zahvalim gospođi Bilji i Duci i DVD u Beška koji su prvi dali onako obezbedili jedan deo sredstava i dali nam onako inicijalna sredstva da možemo da počnemo sa ovom akcijom. Nakon toga porodica Banjeglav iz Beške koja nam jako puno pomogla, popriličan broj u manjim iznosima prijatelja KUD-a koji su nam pomagali i naravno za kraj od skora imamo pomoć i opštine Inđija, pre svega predsednika opštine Pere Filipovića koji se lično angažovao i uspeo da nam obezbedi neka sredstva kako bi mi mogli ovo da privedemo kraju kako valja i ja im moram ovako ovim putem da im se zahvalim na svemu. Sala se već koristi za održavanje proba, a uskoro će u funkciji biti i prostorije KUD-a. Nešto novca za nastavak neophodnih radova ima, a u ovom društvu se nadaju da će uspeti da prikupe još sredstava kako bi renoviranje u potpunosti priveli kraju.